Malo sam pratio društvene mreže i opšte marketing i došao sam do toga da sve treba da bude transparentno. A na šta tačno misliš, Zorane? Pa na vaše plate, šta tačno zarađujete ovde i sve ostalo. Pa dobro, ne verujem da je neka razlika posebna. Ma da! Pre svega, drago mi je što ste me poslušali i nosite iste dukseve, to deluje malo ozbiljnije za mušterije, pa da počnemo. Mesar ima satnicu 5 evra. Sljedeća gangulica sa satnicom od 11 evra. A gangulina satnica je 134 evra. Eto, drugari, sad kad je sve transparentno, ja idem dalje, a vi slobodno prodiskutujte o tome. A jeste skoro bili kod dede? Joj, ostavili smo Nemca sa dedom. Kakvog bre Nemca? Ma, nekog Nemca, našli ga na ulici. Idemo, mesare. Deda! Deda, gde si? Gde je deda, odliče? Jesi ga streljao? Jesi li streljao mog dedu, druže? Da, to je gangulicin deda i nema smisla ga streljaš pre nego što pitaš gangulicu. Ne mogu da verujem, mesare, streljao ga, mi to nismo vidjeli. Nismo čuli priču ni o prvom streljanju, a sad ovo nismo ni vidjeli. Teško ti bilo da nas sačekaš, jeli? Pola sata ti baš značili u životu, čim si ušao na vrata, morao si. Ja razumem da ste vi Nemci pedantni i sve ostalo, ali mogao si makar da nas sačekaš da dođemo. Kako sad, tati, da kažem ovo? Deda! Deda, preživeo si opet! Gambulo, par mušterija se žalilo da su im izgrižene gume nakon servisa. Izgrižene gume? Da, bukvalno otisci zuba na gumama. Pa, to mi liči na gangulicu, on ima jake zube. Pogledat ću kamere. A, najbolje tako, Zoki. Šta je bre ovo? Ma, gangulici mi ubima zđole, reći ćemo da ga sloni odatle. Ako nije problem. Evo, zovem ga da rešim. Pa gde gori, morao sam opet dedu dostavim sa Urlihom. Za tog Nemca ćeš morati posebno da mi objasniš. Ali trenutno imamo problem sa tvojim ljubimcem. Šta je Đole sad uradio? Grize gume ljudima u servisu. Pa dobro, Zoki nije nikoga pojeo. Za sad. Nažalost, gangulice mora se naći neko rešenje. A ništa, odvešću ga u kafeteriju. Da popije kaficu. Nije kafeterija, gangulice. Znam, ali jeste vi svesni ako se ovo pročeđe da će doći do osude javnosti, svi će nas napasti. A jeste, gangulice, sigurno ćeš završiti u nekoj emisiji ako ostaviš to stvorenje u nekom azilu za životinje. Zataškat ćemo, to ne brini, znam mnogo ljudi na televiziji. Pa dobro, bilo je malo komentara na društvenim mrežama oko Đola, ali istišalo se to sve. Daj, upali TV da vidimo šta ima. Dobro došli u našu emisiju. Jedva smo našli parking 500 metara od studija i gangulice upao neku šahtu. Pre svega bolje vas našli. Zašto on tako priča? Jeo je moje pošteto. Dobro, šta vas je navelo da potpuno zdravo životinje odvedete u azil za životinje? Svi se slažu da je ta odluka pomalo okrutna. Pa znate kako, mi pre svega imamo previše posla. Da, radimo mnogo i posle moramo u ženske, to jest u džinđirinđi. Da, ali kako vam do sada nije smetao taj ljubimac? Pa, do sada imao sve uslove, bio je kod dede, deda ima veliko dvorište. Ne razumem, sada ste rekli da imate uslove. Pa nemamo uslove sad za njega, ako ga puno volimo. Pa imate ili nemate? Pa nemamo. Da, ali bukvalno ste malo pre rekli da deda ima veliko dvorište. Poja je komšija Perinog psa. I komšija Peru. Dobro, a gdje je sada vaš ljubimac? Evo ga, tu je duša naša, mnogo ga volimo. Đole! Kamerman, beži, bežite svi iz studija! Šta im je pa samo hoće s igra? Je li ovo uključeno? Od uvek sam želeo ovo uraditi. Danas će biti sunčano vrijeme do 34 stepena Celzusija. Danas će biti sunčano vrijeme do 34 stepena Celzusija. Danas će biti lijepo vrijeme. Prelazimo na sport. Mestare čoveče, pa baš ti stoji to. Au, brat. Oj, moroni.